Savet za rodnu ravnopravnost grada Pirota organizuje sutra tribinu o vantelesnoj oplodnji pod nazivom Majčinstvo kroz tvoje oči – podrška u procesu vantelesne oplodnje. Ovaj proces biće sagledan iz različitih aspekata. Govornici će biti pre svega jedna doktorka ginekologica iz opšte bolnice Pirot iz ugla znači svoje struke, kako zapravo se otkriva da postoji neki zdravstveni problem. Zatim predstavnici Republičkog fonda za zdravstvo kao bitna karika u celom tom procesu, jer znamo da sada veći broj parova se odlučuje znači, za vantelesnu trošku države. Tu će biti jedna žena psiholog, jer smatramo da je ta psihološka podrška ženi u tim momentima jako, jako potrebna. I naravno bit će jedna naša sugrađanka koja je prošla ceo taj proces vantelesne oplodnje i koja će pričati svoju priču iz svog ugla. Procenjuje se da u Srbiji problem sa sterilitetom ima oko 400.000 parova. Iako je mnogo učinjeno na polju informisanja građana o vantelesnoj oplodnji i uprkos većim izdvajanjima za finansijsku pomoć parovima, i dalje postoje predrasude i tabui kao prepreke na tom putu. Cilj je da se na ovakvim skupovima razbiju i da se žene ohrabre. Postoje situacije u kojima parovi ne žele o tome da pričaju javno, iz nekog straha, stida, da su žene uglavnom stigmatizovane, da su one, da kažem, najveći krivci pod znacima navoda zašto ne dođe do začeća. I baš je to jedan razlog zašto želimo pre svega da osnažimo žene. Važno je da se ženama koje pokušavaju da dobiju potomstvo kroz vantelesnu oplodnju stavi do znanja da u toj borbi nisu usamljene i da ne treba da se ustručavaju da potraže pomoć. Kada vas neko razume, kada razume put kojim vi koračate, kada razume vašu tugu, bol, upornost, nekada i brigu i nesigurnost, to je jedan vid podrške koji slobodno možemo reći da je i neki vid psihološke podrške. Jer kada se na jednom istom mestu pronađu svi oni koji pokušavaju da se ostvare u svojoj, u tom momentu najvažnijoj ulozi, a to je ulozi roditelja, onda je mnogo lakše i sigurnije i potražiti neophodne informacije i znanja. Tribina u Pirotu je sutra u 18 sati u maloj sali Narodne biblioteke u novom multifunkcionalnom kulturnom centru.